Svaku pauzu u programima u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi Centar za kulturu u čijoj je direktnoj ingerenciji ovaj kulturni objekat koriste za uređenje i adaptaciju. Usled prokišnjavanja i uticaja atmosferskih voda u prethodnom periodu dosta je oštećena unutrašnjost sale u delu scene čijoj se popravci sada pristupilo. Onih delova gde je prokišnjavalo i gde se pojavile fleke, gde je otpada neki deo maltera, tako da će to biti sve skinuto, urađena nova podloga i naravno sve okrečeno da bude to za početak ove godine i za programe koji nas već slede od negde 20. nekog januara. Na godišnjem nivou Centar za kulturu Stara Pazova iz budžeta lokalne samouprave za održavanje kulturnih objekata dobija do 500.000 dinara, a vrednost pomenutih radova iznosi oko 50.000. U ovakvim objektima uvek ima šta da se radi, popravlja i dograđuje kako bi se moglo odgovoriti potrebama programa i izvođača. Mi ćemo iskoristiti priliku da naše cugove na sceni servisiramo, popravimo ono što se mora popraviti jer se koriste prilično. Dobro opremljena, topla sala sa osvetljenjem i ozvučenjem pruža pun umetnički doživljaj. Što se tiče ulaganja u objekte kulture, zgrade koje posjeduju naši amateri sa područja opštine Stara Pazova, mislim da je jako bitno zbog mladih generacija koje dolaze i koji treba da imaju prostora gde da vežbaju. Što se tiče renoviranja pozorišne sale, mislim da je to jako bitno. Također zbog svih amatera koji koriste ovu salu. Uskoro se na sceni očekuju i nove zavese, a u narednom periodu radit će se na tehničkom unapređenju kompletne pozorišne sale, jer se moraju ispoštovati bezbednosni i tehnički kriterijumi prema zakonskim propisima.